Četvorogodišnja Viktorija uskoro će dobiti kupatilo zahvaljujući angažovanju grupe Obrok za porodicu i brojnim Subotičanima koji su pomogli, što donacijama, što svojim ličnim radom. Biće to veliko olakšanje za domaćinstvo ove devojčice koja živi odveć skromno. U trošnoj kući bez kupatila stanuju majka, ćerka i baka, a jedina primanja su im dečiji dodatak za malu Viktoriju i pomoć brata. Majka Elvira boluje od autoimune bolesti koja se pogoršala i u posljednje vrijeme više ne može da radi, iako je, kako kaže, uvek zarađivala za život. Najteže je pada što je i sama odrasla bez kupatila i što i njeno dete tako živi od rođenja. Kupatilo nam je jako bitno zbog male, da se ne kupa uvek u lavoru, jer jako je teško. I da možda se umije ujutru redom na neuledenu vodu u zimi. Tako grejemo naš porod u vodu i sve to nam je sve teško. Mnogo je ljudi dobre volje koji Viktoriji poklanjaju igračke i garderobu. Međutim, kako priča Elvira, najveća želja joj je upravo kupatilo. Ona se raduje najviše. Već jedva čeka kad će biti gotovo da se kupa. Jako smo zahvalni ljudima koji su nam donirali i uspostavili da moje dete ima kupatilo. Tako da ovo nam mnogo značilo. Facebook grupa Obrok za porodicu godarima pomaže još od decembra. A onda se rodila ideja da obraduje ovu devojčicu, u čemu će uskoro i uspeti. Nekad ne želimo prosto da emocije uključimo u sve ovo, ovdje su se rodile emocije. S obzirom da je samohrana majka koja ima autoimunu bolest, devojčica i baka da su u pitanju, da nemaju adekvatne uslove za život, uz pomoć Milana Ranogajec sam se odlučila da im pomognemo da im izgradimo kupatilo. Uključile su se mnoge firme. Uključili su se anonimni donatori kojih je jako puno koji prosto ne žele da otkriju sebe i generalno puno ljudi dolazi da nam pomaže. Radovi na gradilištu za sada dobro napreduju, ali bi im dobrodošlo još nekoliko pari spretnih majstorskih ruku, zbog čega pozivaju sve koji žele da im se slobodno priključe. Što se samo gradilišta tiče, potrebni nam i limar, i zidar, i keramičar, to je nešto što nam je sad najneophodnije i evo ovim putem apelujem na ljude ukoliko žele da nam se priključe, da nam se slobodno jave. Facebook grupa Obrok za porodicu koju su u decembru osnovale tri Subotičanke, Tijana Mijović, Dana Radomirović i Josipa Rončević, osim porodice Godar hranom i drugim potrepštinama snabdeva čak 200 sugrađana i to zahvaljujući brojnim donatorima koji su, kao i u slučaju kupatila, pokazali da imaju veliko srce.